Dare? Ti obično daješ golove kad onako, kad napuniš nogu. Pa da. Ovo prošli put je bilo onako malo i sečeno. Pa baš tako, u 16 je bilo što kažem. To je što da radim. Važno je ušla. Da, važno je ušla. Boda su to je najvažnije. Tri boda je... Nisi nikada igrao protiv Dunava? Jesam. To mi je... Kako da kažem? Pa debitanska utakmica seniorska. Baš sam sa Dubočicom debitovao tamo. Prahu. Aha, da, ti si igrao u Dubočicu. Bio sam 6 mjeseci tamo. Tamo mi je bila debitanska utakmica. Ja se ne sjećam kakav je teren tamo. Pa kad sam ja igrao, korektan je bio. Ne znam kakav je sad. Možda je čak i bolje, ali tada je bio korektan. Koliko je bilo, 3-4. To sam i Neci rekao. Obično je najteže da se dobije utakmica koju su već neki dobili i stavili plus. Pa da, baš tako. Kao što je rekao, Movajlije su u ligi i trebalo bi da imamo dozu oprezu. Tako je rekao Neci. Mislim, vi ste, kako što kaže, jasni i zdravi u glavi, znate šta hoćete, imate svoje ciljeve, pretpostavljam da je atmosfera i u slučajnici takva, tako da... Ma jeste fenomenalna atmosfera, nadamo se da ćemo i tu devetu pobedu nizu imati. Ne bih da razmišljamo drugačije. Njihov trener je Andrej Rijičević, on vas, pretpostavljam, zna, ali dobro. Svi se vi znate, i Dubočica vas je znala. Pa tako je, tako. I tebe da pitam, posle 8 koji broj dolazi? 9. 9? 9. Siguran sam? 100%. Ajde.